Najbolji učenici imali su priliku da se predstave u prepunoj svečanoj sali, a upravo ovo je prvi koncert posle njenog renoviranja. Mi smo prošle godine imali prilično velike radove na rekonstrukciji škole. Od 1. septembra smo počeli da radimo u ovoj našoj novoj, odnosno staroj zgradi, s tim što smo radove u svečanoj sali za koncerte završili bukvalno pre jedno 15-20 dana, tako da smo ove nedelje počeli sa prvim koncertima. Ovo jeste prvi događaj u novoj sali, ali ujedno i prvi koncert koji bi u narednoj godini postali tradicija, a to je koncert svake poslednje srede u mesecu. Izabrali smo tako jedan period, barokni, koji je jako mnogo novina doneo u umetnosti pre svega i koji bismo mi želeli da se malo prisetimo. Želeli bismo malo da se prisetimo tog perioda jer je tamo bilo sve malo sporije, malo opuštenije, malo konsonantnije pre svega. Tako da period kao period smo izabrali upravo zbog te razlike koja je u odnosu na ovo današnje vreme u kom mi obitavamo. Veliko interesovanje bilo je za ovaj događaj u muzičkoj školi, što pokazuje da u našem gradu fali ovakve muzike. I jednostavno, svečana sala nije dovoljna da primi sve one koji su želeli da čuju najbolje učenike muzičke škole Mihajlo Vukdragović.